Prvo, sva ta voda i riba je vlasništvo svih nas. To je kao da nekome dođe da mu obere njivu kukuruza, a nije ni orao, ni kopao, ni sejao. Samo dođe i žanje. Prema zakonu, ribarsko područje ustupa se na desetogodišnje korišćenje javnim konkursom. Onaj kom se poveri određena reka mora da organizuje ribočuvarsku službu i sprovodi mere na očuvanju ribljeg fonda. Na jednom takvom konkursu pre 3 godine, pravo upravljanja delovima ribarskih područja Srem, Banat i Bačka dobio je i Ribolovački savez Vojvodine, odnosno firma koju je ovaj savez osnovao. Sa tim pravom došla je i obaveza da čuvaju riblji fond. Oliver Adžić, jedan od ribočuvara zaposlenih u Ribolovačkom savezu Vojvodine, svakodnevno je na reci Tamiš. Zbog načina na koji već 3 godine pristupa svom poslu, većini kolega postao je uzor. S druge strane, od ribokradica je dobijao pretnje, a bio je i fizički napadnut. Uvek prijatan, nasmejan, jedino kad dođe u kontakt sa krivolovcima, onda shodno situaciji se ponaša. Međutim, pored svakodnevne borbe sa ribokradicama, Oliver vodi borbu i protiv poslodavca. Iako je jedan od najposvećenijih radnika koji je firmi besplatno ustupio najveći deo sredstava za rad, zbog navodnog narušavanja radne discipline, preti mu otkaz. Odložite, Ana. Jel znate da je to zabranjeno? Ovdje ćemo u Tamišu. Pa i ovo je, i ovdje je zabranjeno. I ovdje. Ajde, što pre vratite ovog bandara. Ne da ga bacite onako u beton, polako, brate. Dozvolu za ribolov nemate? Ne. E tako. Ličnu kartu nemate. Nemam. Ovaj alat je zabranjen. Odmah na licu mesta uništite alat, niste napravili neku štetu. Samo donesi nož, imaš šta. I nemojte više ovo da radite. Neću. Oliver Adžić je vojno lice u penziji. Kao ribočuvar na Tamišu pojavio se 2016. godine, prvo kao volonter, a nakon toga i kao stalno zaposlen. Svakodnevno pokriva deo reke od mesta Opovo do 40 km udaljenog Tomaševca. Kako kaže, broj ribočuvara nije dovoljan s obzirom na to da na Tamišu ima oko 100 ribokradica. I koliko vas ima ribočuvara pored tebe, dakle koliko ljudi ima zaposlenih, pa da pokrivaju taj rejon? Da, ovde je još trojica, znači na celom Tamišu, nas četvorica profesionalnih i sad imam, ja imam 3 volontera, kolega koji ovde pokriva isto ima 3, a ova dvojica koji su iznad mene imaju po 1 volontera. Je li to dovoljno? Nije. Realno trebalo bi da bude bar 6 ribočuvara i još volontera. Znači, dozvoljeno nam je po 3 volontera, ali kad bi imao svaku po 3 volontera, to bi bilo taman. Iako mu to nije radna obaveza, Oliver je, da bi sebi olakšao posao i bio što efikasniji na terenu, ustupio svom poslodavcu, Ribolovačkom savezu Vojvodine, lični automobil, čamac, kamere i dronove. Na području Vojvodine voda, da li neko radi na ovaj način kao što ti radiš? Ne, nisam čuo bilo ko da radi na ovaj način. Ovaj jedan kolega je isto imao podršku organizacije koja ima dronove, pa su i oni snimali, ali to je u nekoliko navrata i nije njegov dron, nego samo kad oni imaju vremena. Ti si imao ugovore sa firmom da koristiš ličnu opremu u svrhe onoga što je firma trebalo da radi. Da, za kamere, znači lovačke kamere, za ove akcione kamere i za dron. I to je 16. maja raskinuto sa razlogom da nije rentabilno, svrsishodno, da ne služi svrsi. Kako je ljudko, bravo. Kode, štukice. Somče.
imam ugovor o korišćenju čamca u te službene svrhe. Time sam zakonski pokrio ovu aktivnost. Isto kao i za automobil koji je moj, jer nisam mogao da očekujem da mi firma kupi sve što treba da bih ja mogao da završim posao na način koji sam zamislio. Jeste to koštalo, ali je i vredalo. Pa meni je satisfakcija što uspešno radim ovo što sam namerio. Novac mi je manje bitan. A šta ti kažu kolege koje su na nekim drugim rekama? Da li si ti te ribokradice oterao tamo ka njima? Ovi sa Dunava kukaju i kaže, evo svi lopovi dođeš kod nas. Pa šta ćemo? Nek rade malo i oni, nek oteraju dalje. Ali sem te materijalne strane koju pominješ, postoji ona da ti neko čuva leđa. A bez toga ne može da se radi. Ako mi leđa nisu sigurna i ako moram stalno da se osvrćem, to nije posao. Ti krivolovci s kojima imamo, nažalost, posla polusvet koji ne preza od toga da li će da udari, povredi ili nešto drugo. Nije problem jedan na jedan, ali njih je uvek više. Koliko je opasan posao ribočuvara svedoči Oliverov kolega Branislav Dailov, koji kaže da ribokradice ne prezaju ni od toga da se sa njima fizički obračunavaju. U jednom takvom incidentu u reonu sela Tomaševac zatekli su dva lica u krađi i pokušali su da ih legitimišu. Pošto je Oliver zvao policiju, asistenciju policije, i po završenom razgovoru taj otac je napao Olivera i oborio ga je u čamac koji smo oduzeli u idvoru. U mom pokušaju da sklonim tog čoveka sa Olivera, njegov sin je ušao u njihov čamac i jedno pet ili šest puta me udario po leđima i nisam siguran, mislim, jednom ili dva puta po glavi. Krivolovci u ovom kraju praktično su poimence poznati ribočuvarima. Sankcije države su toliko blage da uglavnom i posle plaćenih kazni nastavljaju da kradu ribu. Lovite i se zadržite. Nemam. Eto, stvarno nemam. Tri komada. Tri? Kontrolišemo sve ribolovce koji su... Ne, na mene pik neki ima ovaj gospodin. Kako ima oca? Ništa ne govorim, ništa neću da... Vi nećete meni da prostite, ništa neću ništa da vam kažem. Hoćete da mi kažete adresu, matični broj, nećete ništa? Ništa neću da pišem. Dobro. Zabeleženo je. Za ovo neću da kažem hvala, sigurno. Ne morate da kažete hvala. Ovo nije lepo s vaše strane, po meni. Načelnik inspekcije Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine, Nemanja Ivanović, priznaje da je zakon manjkav i da su potrebne njegove izmene. Zakon ima dosta nekih nedorečenosti, manjkavosti. Nadamo se da će kroz nove izmene i dopune zakona u narednom periodu još biti zakon precizniji i još neki uslovi bolje definisani. Dok se zakon ne promeni, Oliver i njegove kolege sretaće se stalno sa istim krivolovcima. Evo nas na Tamišu u reonu sela Jabuka. Jeste. Pominjao si Jabuku. Zašto je vama to toliko bitno? Pa da. Najveći broj krivolovaca na Tamišu se nalazi baš u ovom selu. A šta je ovde? Ovo je... Sada je splav. Prošle godine je bio kontejner koji je bio gore na obali. To bi mogli da nazovem uzurpacijom obale. Znači, nema dozvola za to? Ne. Prvo sam prijavio komunalnoj inspekciji, gde su oni izašli, dali mu neko upozorenje i vreme. On je pomerio samo taj kontejner bliže vodi. Evo ovde vidimo, osim čamaca koji su zakačeni, vidimo gore video nadzor koji je postavljen. Znači, i to je protizakonita stvar. Onda vidimo ovu Yamahu 40-icu koja je ista poput one koju smo oduzeli kolega i ja prošle godine, isto je ekipa koja je radila sa strujom, još neke čamce. Vide se džakovi u kojima znamo šta se drži ili riba ili mreže. Vide se čizme koje se suši i tako. Da li on to što vi pišete prijavi, što on eventualno plaća neke kazne, da li on to ukalkuliše u cenu koštanja ribe koju prodaje? I prosto on radi svoj posao, vi radite svoj posao i nikom ništa. Dakle,
kao što čujemo tebe, vi ste se već sretali sa njim, imali ste bliski susret. Da, da, evo ga ide upravo. Jeste, to kalkulisanje, to je dovoljno jednom da izađe na vodu i on to sve isplati. Pored borbe sa krivolovcima, Oliver je zbog svoje predanosti poslu koji obavlja ušao u problemi sa svojim šefom, direktorom Ribolovačkog saveza Vojvodine, Dušanom Jovanovićem. Prvi problem sa Jovanovićem Oliver je, kako kaže, imao nakon direktorove odluke da čamac koji je zaplenio u jednoj od akcija treba da vrati krivolovcu. Nakon toga stigle su još dve direktorove odluke koje su samo pojačale Oliverovu sumnju da neko iznutra sabotira rad ribočuvara. Još jedna stvar gde si ti digao glas jeste to da su vam zabranili noćni rad. A znamo iz ranijih izjava i tvojih kolega da upravo tada krivolovci kreću u posao. Pa jeste. U jednom trenutku smo postali suviše efikasni. Volonteri i ja smo bili češće na vodi nego što se očekivalo od nas. Krivolovci nisu imali vremena da rade. I onda je zanimljivo da pred sam post, kada treba pojačati kontrole, stiže nalog direktora da se rad ograniči na period između 6 ujutru i 22 časa. Znači, između toga može da se radi, posle ne. Čim sam dobio taj nalog, zvao sam direktora i pitao ga zašto, kako to, na što mi on odgovorio, ima da radiš onako kako ti se kaže. Nisam se složio sa tim, odmah sam prijavio inspektoru za zaštitu životne sredine taj događaj, inspektor ga je zvao. Sledeći dan je stigao papir, nalog drugačijeg sadržaja. Možemo da radimo, ali pre svega da mu se javimo. Pa on ako odobri, možemo da radimo. Jedan od tvojih kolega je rekao da time što vam je zabranjen noćni rad, je direktor zaštitio pod navodnicima svoje prijatelje. To je jedna od stvari koje ukazuju na problematično ponašanje, ali je druga stvar takođe simptomatična, a to je ukidanje GPS-a. Dakle, s jedne strane imamo priču da je dron neefikasno sredstvo, a onda s druge strane imamo prijavu da ti nećeš da nosiš GPS ti kao lično, ti se tome protiviš tvrdeći da krivolovci veoma dobro znaju onda gde si ti. Od samog starta je bio problematičan jer su prvi dan već krivolovci znali naše brojeve i mogli su jednostavnim pozivom na broj određenom porukom da dobiju GPS koordinate bilo koga od nas, znači kad imaju broj SIM kartice. Pošto je to primećeno, navodno su zamenjene kartice da se to ne bi znalo i to je bilo već ima tome više od 2,5 godine. Kad koristim taj GPS, jednostavno na svom terenu ne mogu da nađem nikakve ribarske alate i to me je počelo brinuti. Imao sam ljude na terenu koji su javljali tu i tu su mreže, ovde radi taj, ovde radi ona. Ja kad dođem na teren, nema nikog. Pošto mi je to bilo sumnjivo, počeo sam povremeno da isključujem taj GPS da vidim šta se dešava. Kad ga ne uključim, dešavalo se da imam i prijave. Dešavalo se i da nađem mreže i senkere. Pošto jedan slučaj ne čini pravilo, to sam radio više puta i postalo je sve sumnjivije. Pogotovo mi je postalo sumnjivo kada je bio zabranjen taj noćni rad. Nakon što je Oliver odbio da koristi GPS uređaj, direktor Dušan Jovanović pokrenuo je protiv njega disciplinski postupak, zbog čega mu čak preti da ostane bez posla. Svi ribočuvari imaju GPS uređaje koje nose i kojima mi pratimo rad ribočuvara. Znači, 9 ribočuvara. Jedini je on, taj koji je otkazao i neće da nosi taj uređaj, to je po naređenju direktora. Znači, jedino on ne nosi taj uređaj. Tako da sav njegov rad na terenu jednostavno nije pokriven nikakvom dokumentacijom, a to što se piše
radni nalog svaki dan. Piše se radni nalog, znači gde sam bio, šta sam radio i tako dalje. Znači, ako se slažete, a ko to može da iskontroliše? A zašto smo mi i uveli taj jedinstveni sistem koji podržava nadležno ministarstvo, jer jedino mi imamo taj sistem nadzora? Mislim, kako mi da ne znamo šta je radio čuvar u Boki ili u Pančevu ili u Sremskoj Mitrovici, ako nemamo takav jedan video nadzor? Međutim, načelnik inspekcije Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine Nemanja Ivanović kaže da ribočuvari nemaju zakonsku obavezu da nose GPS uređaj. On ističe i da je upotreba tih uređaja mač sa dve oštrice. A što se tiče još nekih dodatnih uređaja koje oni koriste, sa stanovišta inspekcije, oni nisu propisani zakonom i ja ne bih to komentarisao, kao što su GPS uređaji, jer iz prostog razloga svaka medalja ima dve strane, jednu dobru, jednu lošu. Što se tiče tih GPS uređaja, njihova dobra strana je koje koriste ribočuvari Ribolovačkog saveza Vojvodine, koliko ja znam. Njihova dobra strana je što u Vojvodini imamo velike vode, poprilično široke, i kada je neko nevreme u smislu magle ili nešto, oni nisu loši ili u slučaju, ne daj Bože, neke nesreće, možete da locirate to lice koje ste, jel, da pomognete, da dođete, da ga pronađete, da... Međutim, s druge strane, ipak te GPS uređaje neko može da kontroliše, da ih prati i može da dođe do neželjenog izlaska informacija, odnosno gde se ribočuvarska služba kreće, a samim tim i do neke nedozvoljene trgovine informacijama, da mogu ljudi da se dojave, oni otišu na levu vodu ili na desnu stranu, da oni koji se bave nedozvoljenim, odnosno, ja kažem, ribokrađom, krađom ribe, mogu da postavljaju alate tamo gde im je bezbedno, gde ribočuvar nije. Zašto ste zabranili noćni rad? Kada se zna, ja sam razgovarao sa ribočuvarima koji podržavaju Olivera i njegovu borbu da istraje u svojoj priči i koji podržavaju vas. Zašto je ukinut noćni rad ako se zna da većinom ribokradice svoje mreže, svoje alate postavljaju noću? Opet jedna od ordinarnih laži. Znači, nije istina da je noćni rad. Ja ću vam to i dokumentovati, evo, možda kasnije. Znači, ovako, ja sam jedan dokument napisao koji, pa ajde, na primjer, nije bio dovoljno ispravan, gde sam rekao da one svoje planirane aktivnosti planiraju u vremenu između od 6 ujutru do 22 noći. Takav dokument postoji. Ja sam video upravo pod Adžićevom primedbom, video sam da sam napravio grešku. Sutradan je već otišao drugi moj dokument, gde kažem, ukoliko se ukaže potreba za noćnim radom, da je neophodno da se obavesti, ne interesuje meni ni gde idu oni, ni šta. Znači, mogu kažu, dojava je da kod Tomaševca su postavljene, postavit će se mreže ove noći i tako dalje. Vi kažete da ste pokušali mirnim putem da rešite... Nekakvim dogovorom. Dogovorom da rešite situaciju. A da li je miran put odluka da se Mariji Vlajkovi i Oliveru Adžiću uruči otkaz ugovora o radu? Da li je to miran put? Znate šta, prekršaj koji su učinjeni sa njihove strane, stekli su se uslovi da se pokrene taj disciplinski postupak. Stekli su se uslovi. Taj element vodi naša pravna služba. Znači, ja nisam pravnik po struci, ja mogu samo da te neke elemente koji su, gde je ozbiljno kršenje radne discipline i tako dalje, bilo konstatovano kao takvo, i bila je potreba za disciplinskom komisijom jednog i drugog zaposlenog. Ribolovački savez Vojvodine po statutu mora da organizuje skupštinu najmanje jednom godišnje. Redovna skupština održana je u junu ove godine u Novom Sadu sa poslednjom tačkom dnevnog reda da se upravo direktoru Dušanu Jovanoviću izglasa nepoverenje. Pored toga trebalo je i da se razreše izvršni i nadzorni odbor. Sve to nakon što je Oliver Adžić zajedno sa još 6 udruženja ribolovaca sa Tamiša ukazao na dugogodišnje propuste u radu Saveza. Pa došli smo ovde da damo podršku ovim ljudima koji pokušavaju da spase naše vode od javašuka i ovih svih problema koje muče sve nas i da sačuvamo
ove vode za nas i za našu decu, što je još važnije. Nažalost, ova stvar se dešava u čitavoj Srbiji i samo Oliver je svetao primjer kako je to trebalo raditi. Nažalost, pokušavaju da ga onemoguće u tome. Mi smo tu da damo podršku. I mi ne damo Olivera. On je čovjek korektan. On je korektan prema nama. Bare što se tiče udruženja iz Uzdina, a Uzdin ima izuzetno dobre terene i bogate ribom. Mi u zadnje tri godine imamo ribe mnogo više nego pre pet godina. Čuti, doće ti ribom. Pa ne dođe preko Jozi, da. Pa nije niko iz Milan Bog i Batile ili Dušan Jovanović. Razmišljate o desu i o vodi. Sutra ćemo pomreći svi, bre. Sramota, ovo je sramota. Ovo, svaka čast što ovih ljudi snimaju. Ovo će ostati, nek se pusti na svim medijama. Pa se vidjeti kako će biti od ribolova. Ali mi smo prestanci ribolova. Posle celodnevne rasprave, Skupština je na kraju izglasala nepoverenje direktoru Jovanoviću i raspustila izvršni i nadzorni odbor. Direktor je zatim rekao da će odluku o Oliverovom otkazu ipak preispitati. Ajde, ajde ovako, je li to problem? Molim vas, nisam završio. Je li to problem? Nisam dule završio. Ja potpisujem otkaz. Evo, 6 mjeseci, neće to biti otkaz. Do one vaše skupštine vanredne. Kakvi su ti utisci nakon ovakvog dana? Prvo, presrećan sam zbog ovolike podrške. Prvo ću da se zahvalim ribolovcima koji su došli da iskažu poverenje svima nama i podršci Vukova sa Dunava koji su došli u najvećem broju. A i ovim klubovima koji su imali sluha da saslušaju naše probleme i da odluče o tome šta je pravedno, šta nije, šta treba menjati i kojim putem treba ići. Na istoj sednici Skupština je donela odluku da se dosadašnji referent i master ekologije Marija Vlajkov postavi za vršioca dužnosti direktora. Koje su sad vaša zaduženja, kako funkcioniše tamo primopredaje dužnosti? Znači, od održavanja Skupštine do danas ja sam na mestu referent ribarstva, administrator. Moja zaduženja su čak i na tom radnom mestu prilično ograničena, iako su mi ugovorom o radu definisana neka zaduženja, ja nemam pristup niti opremi, niti magacinu, niti dozvolama, tako da recimo da kažemo da sam još uvijek na mestu referenta, a od pozicije VD direktora nema ni pomena. Dušan Jovanović je i dalje na funkciji direktora. Na pitanje da li će se povući sa funkcije, nije želeo direktno da odgovori. Ja jesam kao direktor aktivan. Da li ćemo Mariju uspeti da obučimo i da je do 2. juna promovišemo? Prvo, znate, nadzorni odbor mora mene prvo da smeni, pa da nju da postavi za direktora. Ja ću insistirati da se to upravo tako i dogodi, jer iskreno da vam kažem, razočaran sam u ribolovački svet, u svet koji je podeljen na ovakav način. Oliver Adžić za sada ostaje na radnom mestu ribočuvara. Drži reon od Opova do sela Tomaševac i ne odustaje od borbe protiv krivolovaca. Dronom iz vazduha, vodom iz čamca, a planira i da o svom trošku nabavi sonar za podvodno praćenje. Kako je stanje na Tamišu? Dakle, ovde je zabranjeno. Pre nego što si ti počeo da radiš i sada, nakon koliko već radiš, 3 godine kao ribočuvar? To su već velike razlike. U startu je bilo strašno. Ovde je alat do alata, evo. Ovi razvoji prema Jabučkom ritu, to je bilo puno. Nismo mogli pređemo par kilometara, napunimo čamac, čak veći čamac od ovog koji sad koristim, napuni se za jedno prepodne i ništa, taj dan gotovo, vraćamo se, sledeći dan se nastavlja. Sad mora dobro da se pomučimo da bi napunili čamac. Moram da kažem da još uvijek nemamo dovoljnu kulturu, ni kod privrednih ribara, ni jednostavno kod građana, potrebe očuvanja tog ribljeg fonda. Mi imamo 3 velike međunarodne reke koje neke zemlje su potpuno obustavile, stavile zabranu na privredni ribolov, kao što je Mađarska.
narednom periodu, ako privredni ribari ne povedu računa o stanju ovoga ribljeg fonda, verovatno ćemo i mi doći u situaciju da se ili ograniči ili zabrani, ali o tome će stručne kuće dati svoju završnu, odnosno stručna lica svoju završnu reč. Da li misli da će ovaj primjer da ukaže na jedan širi problem, a to je očuvanje ribljeg fonda i uopšte broj riba u našim vodama, ne samo u Tamišu gde ti čuvaš tu ribu, već i ostatku Srbije? Trebalo bi. Trebalo bi, jer treba svuda da budu ljudi koji neće podleći pritisku i raditi protivzakonite stvari. Ja nisam samo hteo da radim protiv zakona. To je sve što sam ja uradio. Znači, ništa posebno. Ako se i drugi ribočuvari ili oni koji utiču na sve ovo budu poneli tako da ne rade protiv zakona, bit će dobro. Zakon treba možda nešto menjati, ali čak i u ovim okvirima nije loš, samo ga treba poštovati. Svojim radom Oliver Adžić uspeo je da za 3 godine kao ribočuvar drastično smanji krivolov na reci Tamiš. Iako se stalno suočava sa teškoćama, lošim odlukama nadređenih i nedostatkom sredstava za rad, imao je za cilj samo jedno, da štiti riblji fond kao vlasništvo svih nas. Jer, kako kaže, nemaran odnos prema ribi danas može u budućnosti da dovede do problema koji više neće moći da se isprave.